Dobar dan svima, možemo da počnemo sada. Danas su sa nama doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Od poslednjeg izveštaja do danas u 15 časeva testirani su uzorci 2440 osoba, od kojih je 411 bilo pozitivno na prisustvo ovoga virusa. U ovom momentu hospitalizovano je 3006 pacijenata. Takođe, u ovom momentu se na respiratoru nalazi 131 pacijent. Do 15 časova u našoj zemlji je ukupno testirano 23.398 osoba. Nažalost, u posljednja 24 sata preminulo je još 9 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom. Od toga bilo je 7 osoba muškog pola i 2 osobe ženskog pola, a prosek njihovih godina bio je 69. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 94. U ovom momentu ukupan procenat smrtnosti iznosi 2,1. Dr. Predrag Kon i dr. Srđa Janković. Broj zdravstvenih radnika koji su do sada testirani na prisustvo ovoga virusa je ukupno 4936. Broj zdravstvenih radnika kod kojih je potvrđeno prisustvo novog koronavirusa je 533. U ovom momentu takođe 1062 zdravstvena radnika čeka rezultat na testiranje na prisustvo ovoga virusa. Duboko me pogodila molba Sinoda Srpske pravoslavne crkve, o kojoj ćemo verovatno još pričati, jednostavno zato što potpuno na neki način negira sve ono što je dosadašnji pokušaj da se spase život i shvatajući da to do te mere ima nerazumevanja u javnosti, ja sam zaista osetio potrebu da treba da se sklonim. Ja sam danas, posle poziva predsednika, bio na razgovoru kod predsednika i premijerke. Jasno je da svoju profesionalnu obavezu imam i da sam je svestan potpuno. Svakako da ne razmišljam da je potrebno uopšte dalje objašnjavati. Osećam dužnost zbog toga što je tu uopšte došlo do javnosti da ovo na neki način pokušam da objasnim. To je ipak nešto što nije trebalo uopšte da se desi. Ali desilo se i moram da kažem jednu stvar, da je to snažna podrška predsednika i moram da je potpuno javno iskažem. Bez tako snažne podrške predsednika i vlasti ove zemlje, mi ne bi bili u stanju ništa da uradimo osim da pričamo. I kako god to zvučalo u ovom trenutku, potpuno svestan politizacije i svega onoga što prati naše društvo, to je nužno da se kaže jer je istina. Analiza je pokazala da oko 80% svih svaka nedelja i svaki dan nam je ključan kada je u pitanju borba sa ovim virusom. Sve do onog momenta kada ukupan broj novo otkrivenih slučajeva kontinuirano bude jednak nuli. Tako da u skladu sa tim treba i da se ponašamo. Vaskrs je najradosniji hrišćanski praznik i svi mu se uvek radujemo. Ove godine je specifična situacija i izgleda da nam nikada više vere, volje i snage nije potrebno da se ponašamo u skladu sa tim da sačuvamo i sebe i svoje najbliže. Stav stručni stav je ovde jednoglasan i potpuno jasan. Bilo kakvo okupljanje i bilo kakvo ponašanje koje će da poveća rizik za nastanak infekcije jeste nešto što je
visok rizik za generalno zdravlje naše populacije u ovom momentu. Tako da tu zaista nemamo nikakvih kompromisa i stručno mišljenje i mišljenje medicine zasnovano na dokazima je vrlo, vrlo jasno. Tako opet napominjem, dosta i vere i snage i volje nam je potrebno da sada kolektivno se ponašamo onako kako je najbolje za nas i naše najmilije. U ovom momentu imamo, kao što smo već rekli, samo tačan broj kada su u pitanju